Evo, niko neće da dođe da vidi od institucija. Evo, ja sam morao lično sam da dođem da vidite u kakvom je stanju pruga. Vidite, odvijeni šrafovi. Pogledajte ovo. Vidi ovo. Nije skroz ni zavijeno, nije učvršćeno. Znači, pruga nije sigurna. Evo, narode, gde se vozite vi? Na kakvoj pruzi? Vidite. Je li ovo normalno? Je li ovo normalno? Brate mili. Vidi ovo. Pogledaj ovo. Vidi ovo. Vidi. Gledajte. Gledajte. Vidite. Vidite. Da ne pričam dalje. Katastrofa. Nikog nema ovdje. Telefon stoji za hitne slučajeve, ali nema nikog.